Pa mislim da ste bili i vi prisutni, mogli ste da procenite, da ocenite tog same sednice. Mislim da je u suštini sednica protekla sa možda manjim, da kažem, izgredima i nekim lošim ponašanjem, a sve u svemu, mislim da je sednica protekla u jednom dobrom tempu. Opet ću da ponovim jedno neprikladno ponašanje, jednu licemernost, jednu nadobudnost, i ne znam ja već koje bi reči upotrebio, kada je ponašanje u Skupštini, to je ponašanje samog poslanika. Verovatno se ne ponaša tako u Republičkoj Skupštini, jer on i ne izlazi na, i ne traži reč, pa prema tome nema ni prilike tako da se ponaša. Mislim da ovde već po drugi put pokušava nešto da uradi, a što nije prilično ni za njegovu funkciju koju vrši u Beogradu, ali i ovome samome domu. Ali, to stavimo na stranu, mislim da je sve ostalo proteklo u najboljem redu. Kada su u pitanju kadrovska pitanja, gde mislim da su štitili one pojedince, čuli ste obrazloženje predsednika nadzornog odbora, zatim tih, mnogo tih zapisnika postoji i tako dalje, na šta se gospodin direktor oglušio, znači ništa nije predavao, ništa nije želao da posluša, prema tome oni su doneli zaključak da moraju tako nešto da i mi taj zaključak poštujemo. Znači želimo ne samo nego bilo ko direktora, kada budu postupili tako, bit će menjeno. Na kraju mislim da i sam gospodin Vučić je to tražio i traži ljude koji će da rade i poštuju pravila svoga rada. Mislim da sam dovoljno rekao. Rebalans je usvojen, mislim da tu nije bilo nekih komentara. Pokušaj da li je nešto lepo napisano ili nije lepo napisano, stilski ili nije stilski, to je za mene manje bitno, ali suština je prošla onako da treba. Pa znate šta, onda gde država smanjuje na nivou države, mi ovde povećamo na nivou opštine i oni ne polaze od toga da je jedna situacija takva je kakva. Ja potpuno razumem i državni vrh, odnosno Ministarstvo poljoprivrede, situacija jeste takva teška. Međutim, mi smo našli i smogli snage, mogli smo smanjiti i mi ovo. Možda smo na neke pozicije možda mogli da stavimo mnogo više, ali smatramo da poljoprivredu ne treba smanjivati i ovo što izdvajamo smatram da je malo, ali te su mogućnosti, tako da ja sam zadovoljan s onim što izdvajamo.